Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruch deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrejskom jeziku, dr. Baruch je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš websajt loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo dr. Baruha sa današnjom lekcijom. There are many things which are important to the living God. Mnogo je stvari važne u životu sa Bogom. Jedna od njih je brak. Brak nije samo sporazum, već brak, biblijski gledano, je savez. To je odnos ne samo između muškarca i žene, već muškarca i žene sa živim Bogom. A danas ćemo vidjeti šta je naš Mesija učio kad je u pitanju brak i koliko je važno održati taj brak po svaku cenu. Dakle, uz to rečeno, uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku, 10. poglavlje. Evanđelje po Marku, 10. poglavlje. Ješua je napustio severni deo Izraela i krenuo je ka Jerusalimu. I veoma je blizu regije Judeje. A sa tom promenom lokacije dolazi i do promene teme. Također promena u odnosu na ono što će se dogoditi sa farisejima. Pogledajte sa mnom prvi stih. Ovdje čitamo u 10. poglavlju prvi stih. I pope se odatle i dođe u kraj Judeje na drugoj strani Jordana. Dakle, nekako je na udaljenom položaju, nalazi se u zemlji u kojoj je živjelo vrlo malo Jevreja. Putuje i najčešće ljudi nisu putovali od Galileje do Jerusalima kroz Samariju, već su putovali duž onoga što se naziva Beka ili Jordanska dolina i mnogi od njih su putovali sa istočnom stranom reke Jordana. A kada bi došli do Jerihona, prelazili bi i penjali se ka Jerusalimu. Ali Mesija, on još tamo nije stigao, još uvijek je na istočnoj strani reke Jordan, na udaljenom mestu. I šta se dešava? Nastavljamo da čitamo. I u ovom odlomku Svetog pisma stoji: ponovo su se okupili kod njega u mnoštvu. Sad se ponovo pominje jer su ga ljudi tražili. Nisu ga tražili samo zbog čuda, isceljenja, kada bi došli do njega, šta bi on učinio? Pa kaže, po njegovom običaju, on je ponovo poučavao narod. Dakle, iznova i iznova ono što vidimo kao prirodu, kao mesijinu tendenciju je jednostavno da ljudima da Božju reč. Zašto? Jer najveće blagoslov, način na koji ćemo rasti, način na koji ćemo postati ljudi kakve nas Bog želi, je da budemo da znamo i sprovedemo u delo reč Božju. Sad pređemo na drugi stih. I dođoše k njemu fariseji. Sad shvatam da će većina Biblije reći fariseji kao da je to neka posebna vrsta vođe, ali nije, bilo je mnogo fariseja. Mnogi od običnih ljudi bili su fariseji koji su živjeli u Judeji. Jednostavno su preuzeli taj način života, to uverenje. Dakle, u ovom odlomku čitamo da su mu fariseji došli sa pitanjem. I ovo pitanje nije bilo pitanje na koje nisu znali odgovor. Nisu postavili to pitanje jer su bili poput one gomile ljudi koji su želeli da saznaju istinu da bi je primenili u svom životu. Šta kaže Sveto pismo? Postavili su mu pitanje kako bi ga iskušali. I kako je to pitanje bilo? Rekli su, da li je dozvoljeno? Taj izraz u Biblije, da li je zakonito, dozvoljeno, ne odgovara građanskom zakonu. To su zakoni ljudi, već to govori o Božijem zakonu. Kada Jevrejin postavlja to pitanje, postavili su ga sa pozicije Tore, Božijeg zakona. Tora Moše. Pa kažu, da li je zakonito, dozvoljeno muškarcu da odbaci svoju ženu, to jest razvesti se od nje? Kao što sam rekao, nisu pitali jer nisu znali odgovor, nego su
ili da su želeli pomoć za tu informaciju, tražili su, kaže pismo, testirajući ga. A ova fraza testirajući ga ne znači da su želeli da znaju da li zna ili ne, nego fraza znači da su želeli da ga uhvate u zamku. Zašto? Pa brak je vrlo, vrlo ozbiljna stvar. I često ljudi ne stupaju u brak sa odgovarajućim razumevanjem da je to savez, da postoje obaveze prema njemu i da zapravo šta jeste brak. Pa ulaze u brak i šta se dešava, ne sviđa im se i onda žele napolje. A danas je vrlo lako. Možda ćete morati da platite nešto novca, ali nije tako teško izaći iz braka. I zato su ljudi to radili sve više i više tada, a čak i danas, kao što znamo, postoji epidemija razvoda. Pitanje je šta Bog o tome ima da kaže. Ljudima se nije svidelo ono što Božja reč kaže. Pa su šta su fariseji radili? Postavljali su mu pitanje na koje su znali odgovor. Znali su da to nije popularno, ali to su tražili pred mnoštvom kako se ljudima ne bi svidelo ono što je Mesija imao da kaže. Dakle, to je implikacija da su ga testirali. Treći stih. Ali Yeshua je odgovorio. Evo ključa. Ova reč, ali, znači suprot tome. Znao je koje su njihove namere i šta žele da postignu postavljanjem tog pitanja i nije hteo da se poigrava, što znači da se neće počiniti njihovim željama. Jednostavno će biti poslušan ocu. I šta piše u ovom odlomku? Kaže, odgovarajući, rekao im je, ovo je najbolji odgovor. Šta piše u Mojsijevom zakonu? Mislim, šta je tamo zabeleženo? Jer on neće dati drugačiji odgovor. Nije došao da započne drugu religiju. Nije došao da učini nešto što je novo u tom smislu, drugačije od onoga što su proroci učili ili što je zakon rekao. Došao je kako bi to ispunio u našim životima. To jest da bismo bili promenjeni, da bismo postali novi, da bismo se pokoravali onome što je Božja reč uvek govorila. Dakle, nada koju bismo trebali imati je ovo, da ćemo postati novi, drugačiji, da ćemo se promeniti kako bismo mogli da ispunimo stara očekivanja živoga Boga. Šta je on rekao? Šta piše u Mojsijevom zakonu? Odgovorili su. Mojsije je dozvolio, to jest Bibliju, to je dokument odakle dobijemo reč Biblija, ali to je jednostavno dokument o slanju ili razvodu. Tako ovde kažu, Mojsije nam je dozvolio da se napiše dokument o razvodu i da je se pošalje na razvod. Ali zapazite Mesijin odgovor. Sad, to se razume iz Božje perspektive i zašto je ta zapovest zapisana u Mojsijevom zakonu. Dozvoljava zašto? Pogledat ćemo stih 5, a Yeshua im reče, zbog tvrdoće vaših srca napisao je vama ovu zapovest. Zašto? Ne zato što je Bog želeo, već zbog duhovnog stanja, jer zbog tvrdoće srca. Da mi nismo šta? Nismo u stanju da opravdamo Božja očekivanja. Sad razumite nešto. To je tačno pre Mojsijevog dela. Znamo da se na nekoliko mesta kaže da rad Mesije, to jest delo Mesije na tom drvetu, njegovo iskupljenje koje nam nudi verom, dovodi do toga da postanemo nova stvorenja. Stare stvari su prošle, eto sve novo postalo. Stoga, jer smo nova stvorenja, sada možemo ispuniti Božje očekivanje. Ne bismo smeli da pravimo kompromise, ne bismo smeli da živimo kao vernici na osnovu onoga što je rečeno zbog ranijeg duhovnog stanja, onih koji su imali tvrdo srce. I mi smo bili ti ljudi. Pa kaže, pogledajte ponovo u petom stihu, on kaže, Mojsije vam je to dao, dozvolio je da se ta zapovest napiše zbog tvrdoće vaših srca. Ali šesti stih kaže, ali od početka stvaranja, sad je ovo ono što Bog želi.
To je ono što Božja reč otkrila u knjizi Postanja. Od početka stvaranja to nije bilo tako. Zašto? Pogledajte ponovo 6. stih. Stvorio ih je od početka stvaranja muško i žensko. Sada se poziva na stih ili Sveto pismo. Kada govori o Adamu u knjizi Postanja, u prvom poglavlju Postanja, govori o Adamu, čoveku, u njemu se kaže da je stvorio muškarca i ženu. Dakle, čoveka, jedan čovek. Ali on govori o muškom i ženskom. Zašto? Pa prema mudrostima u početku je postajalo snažno jedinstvo, zajedništvo između muškarca i žene, kako ih je Bog stvorio. U drugom poglavlju, to jest u drugim informacijama, mi vidimo drugo poglavlje Postanja, da je Bog stvorio ženu i zato što je izveo iz čoveka, izvadio je to rebro i načinio ženu. Dakle, opet ovde muškarac i žena, ta prisnost, ovo zajedništvo, ovo jedinstvo između njih. Dakle, ono što on ovde kaže je da postoji jedinstvo između muškog i ženskog sveta izvorno u Božijem planu. I zato nastavlja i kaže, zbog ovoga, pogledajte 7. stih, zbog toga će čovek, šta? Ostaviti majku i oca i prilepit će se svojoj ženi. Sad shvatiš šta ovde govori. Ne govori se o tome samo sa fizičkog stanovišta. Zašto? Pa, na primjer, znamo u knjizi Postanja, recimo, na primjer, Juda. Juda je imao nekoliko sinova, tri sina. Prvi se oženio i ta supruga Tamara je došla i živela je sa tom porodicom, sa Judom, sa sinom Erom i sa ostalom braćom. I to je bilo uobičajeno. Žena bi dolazila da živi sa mladoženjom i sa njegovom porodicom. Pa šta ovde znači kada kaže čovjek mora da napusti, ostavi oca i majku, ako nisu otišli fizički? Govori o emocionalnom odsecanju, odvojenosti. Sad nešto znamo. Znamo da je u bračnom odnosu jedna od najvećih pretnji svekrva. Ili tašta. I ne majčina majka, ali doslovno prema studijama suprugova majka, svekrva, može da stvori najveću količinu problema. Zašto je to? Odgovor je ovaj. Jer, i oni to ne shvataju, ali supruga i majka se takmiče za sinovljevu ili muževlju pažnju. I to je skoro takmičenje. Gde je njegova odanost? Ko je prvi u njegovom životu u odnosu na dve žene? A ono što Sveto pismo govori je ovo, da taj čovjek mora da ostavi oca i majku i da se odnos njihovog sina mora promeniti. I da bi se on istinski držao svoje žene, jer postoji prisnost i ovo je jedinstvo koje Bog želi. Da bi oni mogli biti, kako pismo kaže, jedno telo, mora da napuste prethodnu vezu i razumu ovaj novi odnos, to je sa svojom ženom. Dakle, zato Mesija citira i sve ovo upravo iz knjige Postanja. Pogledajmo 7. stih. Zbog toga će čovek ostaviti oca i majku i prilepit će se k ženi i oni će biti jedno telo. To će rezultirati time da više nisu dvoje, već jedno telo. I ovdje imamo vrlo važnu izjavu. Sad, sećate se o čemu smo govorili. Govorili smo o bračnom savezu. I postoji sila. Rekli smo to, jednostavno, nije veza kao što stupate u poslovni odnos. Možda postoji ugovor ili neko prijateljstvo sa nekim drugim. Kada smo venčani, postoji savez. A taj savez između tog para i jedni sa drugima i sa živim Bogom. I zato kaže vrlo, vrlo važnu izjavu u 9. stihu čitamo. Zato je ono što je Bog spojio, doneo ovaj odnos kroz ovaj savez, savez braka, i kaže neka niko ne rastavi. Neka nijedan čovek, u osnovi ta reč znači je razdvajanje. To je prilično tvrda izjava i ona koja nije popularna. Zašto? Pa ljudi često stupaju u brak bez biblijskog razumevanja, možda čak i ne poznaju živog Boga. I zato,
jer je brak biblijski odnos, to je onaj kome je potreban Bog u središtu, u njegovom srcu. A kada je mlitavo, šta se dešava? Pa postaje veoma teško. Znamo da će svaka veza, život uopšte, kad imate život i živite, imate probleme, teškoće, bit će frustracija. Dakle, kada se njih dvoje okupe, oni će učestvovati u tim nedaćama, deliti te probleme i sl. A pitanje je ovo, da li smo bez Boga sposobni da održimo taj odnos i brak da opstane? Brak će postati taj instrument, posuda, koja otkriva slavu Božiju. Apsolutno ne, samo je s njim moguće, pa čak i sa njim, ukoliko se ne počinimo i ne shvatimo svoje bračne obaveze, to će biti daleko ispod Božjih očekivanja. To ne znači da će brak nužno završiti, ali to neće biti biblijski brak koji je Bog nameravao. Pa bez ljudi koji dobro poznaju Svetog pisma ili oni koji nisu spremni da se potčine pismu, šta će se dogoditi? Pa ono što se dešava tako često. Oni će želeti da izađu iz te veze bračne. Ono što Mesija ovde govori je sledeće. Kao vernici, mi moramo ispuniti Božje očekivanje. I zato pogledajmo ponovo šta on kaže. Dakle, ono što je Bog sastavio, ako ste sahranjeni, to je savez. Bog je radio u tom savezu i kaže neka niko ne pušta. Nijedan čovjek neka ne napusti. Čujete li? Razdvoji. I to znači ne sme da se razvede. Čovjek ne treba da se razvede. Marko ovde govori iz vrlo opšte perspektive i to je brak. Da treba, to jest brak treba da traje. Zamislite, znamo Sveto pismo kaže sa Bogom sve je moguće. Stoga, sa Bogom bez obzira šta se moglo dogoditi, sa Bogom postoji sposobnost ponovnog ujedinjenja, održavanja tog braka u životu. Ne moramo da ličimo na ovaj svet. Svet je sebično mesto. Sve želi svoje puteve, načine, a kada ne dobije, sve želi promjenu. Samo ćemo ovo ostaviti, samo će se udaljiti od ovoga. Ako ne ispunjavam svoje potrebe, moje želje ispunjene, ako ne primim radost i zadovoljstvo koje želim od ove veze, preći ću na novu. Pa Bog tako to ne vidi. I zato kaže, u opštem smislu, brak se ne bi trebao prekinuti do čega? Do smrti. Sad kada Mesija govori u Matijevom evanđelju, on ne govori u opštem smislu, pošto je vrlo specifičan i daje jedan jedini izuzetak. A šta je to? U Matijevom evanđelju 19. stihu kaže da čovjek ne sme da se razvede osim zbog čega? Zbog preljube. Sad shvati nešto, ne mora biti, ali može biti. Ako ne postoji način da se ta veza izleči, a uvek postoji način, ali ako narod ne misli tako, postoji taj izuzetak zbog preljube. I razgovarat će o preljubi, preljuba je vrlo ozbiljna stvar. Da vam postavim jedno pitanje, biblijski gledano, kakva je kazna za preljubu? Smrt. Dakle, kada razgovaramo sa živom osobom, smrt je verovatno najozbiljnije pitanje s kojim možemo da se nosimo. Pa šta on kaže ovde? Pa pređemo na sledeći stih. Nakon što smo ovo rekli, ne dajući izuzetak, samo dajući opšte načelo, brak do smrti, ne rastaviti se, ne piše, razvodite se, piše, ne odlazite. Šta se dešava? 10. stih. Ovde gomila govor je završen, učenje je završeno i Mesija sa svojim učenicima odlazi u dom da prenoći. I šta se dešava? 10. stih. I u kuću su ga učenici u osnovi pitali u vezi s tim. Šta znači ovo pitanje? Zašto su ga pitali? Jer im je ovo bilo teško da čuju. Mislim, Mesijevo poučavanje da razvod nije opcija. Vidite, mnogi ljudi stupaju u tu vezu misleći u sebi, pa oženit ću se, ako ne bude uspelo, ako ne budem srećan, mogu ja jednostavno da se i razvedem i ići dalje. I ljudi to uvek imaju u pozadini svog uma ako nisu sresređeni na Boga, ako ne znaju Božiju reč. Zato šta se dešava, učenici ga slušaju kako govori, ono što je Bog spojio, neka niko ne razdvoji.
da se oštro zalaže za da ne bude mogućnost razvoda, pa kad su sami, priđu mu i ponovo ga pitaju govoreći, daj da razumemo šta govoriš. I to je ono što on radi 11. stih. I kaže im, kogod se razvede od svoje žene, što znači da jednostavno pusti, isprati je, da se u osnovi odvoji od svoje žene, sada je poenta koju želim da vidite. Kada to učinimo, odvojimo se, ostavljamo deo sebe, jedan od načina da razumemo su deca. I mi imamo primer i to je norma. Norma je ovo, kada se muškarac razvede od žene i ima dece, zaista se razvede od njih. Veza nikada neće biti ista. Neće biti tako snažno i tokom vremena ogromna količina proučavanja pokazali su da udaljenost muškarca kod dece loše utiče i posebno ako ima decu sa još drugom novom ženom. Pa što ovde piše 11. stih? On kaže, kogod se razvede od žene i oženi drugom, preljubu čini. Sad, opet ovde postoji i taj izuzetak za preljubu. Ako se to dogodilo, ali ako ne, ako se to nije dogodilo, onda onaj koji se razvede od svoje žene iz bilo kog drugog razloga i ženi se drugom, šta onda? On stvara ili čini preljub. Slično kao i za ženu. Prema današnjem jevrejskom zakonu, žena ne može se razvesti, može samo muškarac. Ali ovo u osnovi govori o našoj današnjoj situaciji. Na mnogim mestima se žena može razvesti i nema razlike. Ovde postoji jednakost. Zašto? Pa šta piše? Kaže, ako se žena razvede od muža i uda za drugog, šta je onda ona? Ona se takođe obavezuje, to jest čini preljubu. Sad kad to shvatimo, šta znači preljuba i kakva je kazna, smrt. Učinili smo nešto dostojno smrti. Većina ljudi, ako biste anketirali, većina ljudi bi videla tu akciju kao nešto dostojno smrti. Ali ovde je problem, mi razmišljamo o stvarima sa svoje pozitivne tačke, umesto da ozbiljnost braka shvatimo, jer je to biblijski savez. Božanski savez je veoma ozbiljan. U Svetom pismu postoje mnogo različitih zaveta, ali svi imaju jedno zajedničko, a to je da se manifestuje Božja slava. Dakle, kada uzmemo situaciju, instrument, posudu, kao što je bračni savez, umjesto da ga koristimo za Božju slavu, da pokažemo njegovu silu u našem životu, kada naročito vernici kažu, znate, ovaj odnos mi je pretežak, preći ću na nešto drugo, neću biti veran, neću opravdati Božje očekivanje. O čemu se tu radi? Pa Mesija je to već naučio. Radi se o tvrdoći nečijeg srca. Sada od rabina znamo ovaj izraz tvrdoća nečijeg srca je još jedan način da se kaže sebičnost. I mi smo skloni da budemo sebični ljudi. I mi na ovaj svet gledamo kao na ograničeni svet, odnosno imamo toliko vremena i onda je gotovo. Ali problem je u ovome, mnogi ljudi, a jedno od najčešćih doba ljudi za razvod je upravo u srednjim godinama. Zašto? Ljudi gledaju na svoj život i kažu, wow, nisam više mlada osoba, ostalo mi je ograničeno vreme. Sada smo to uvek učinili, ali kao mladi ne razmišljamo o tome, a onda pogledamo i kažemo, znate šta, nisam srećan u ovoj situaciji, zato želim da se preselim, promenim, jer želim da se ispunim pre nego što umrem. Poenta je u tome što se vidi smrt kao kraj, umjesto da se razume da je ceo ovaj život, čitav ovaj život, treba posmatrati kao pripremu za carstvo. Mislim, kako će se neko osjećati kad ode i stane pred Boga i pomisle o sebi, znate, želim da dobijem onoliko koliko mi preostalo vremena i razmišljam o sebi, a onda odu odjednom i stanu pred Boga. I shvatili su da su totalno propustili jednu od najboljih prilika da slave njegovo ime, demonstrirajući njegov karakter, biti osoba koja prašta, koja voli, koja traje, dugo trpi, pokazuje Božje osobine. I šta se dešava? Pa kad to počne, to će početi onda i moja supruga. A kada ona počne da to radi, ja ću početi da to radim.
I ta gruba iskustva, te teškoće u našim životima, kada ih budemo rešavali u skladu sa Božjom svrhom, one će nas promeniti, one će promeniti ovaj brak i Božja slava će se ispoljiti. A ljubav će biti šta? Pa bit će to ljubav koja potiče od Boga, a ne telesna. Vidite, mnogi ljudi imaju život. Bračni život u kojem nisu zadovoljni. Zašto? Jer fizička ljubav nije dovoljna. To neće zadovoljiti tu unutrašnju osobu. I zato ljudi prelaze iz veze u vezu, nikada ne pronalazeći to zadovoljstvo. Ali kada je ljubav posledica toga što je Bog umešan u bračni savez, kada se pokoravamo Bogu, kada se podvrgnemo biblijskoj istini u vezi sa brakom, Bog će onda biti na delu. On će raditi u našem životu, radit će u životu naših supružnika i doći će do promene, a ishod je ovaj. Uprkos ovim teškoćama, ljubav će rasti. To je Božje obećanje. Ljubav će rasti na način koji ljudski, govoreći, nikad ne bismo mogli ni zamisliti ni iskusiti u sebi. Zato to Mesija i kaže. To ne kaže zato što želi da imamo truli život i samo izdržimo taj brak po svaku cenu, a onda će biti, on će biti zadovoljen. Ne, kaže zašto. Pa iznova i iznova u Svetom pismu on govori o tome da je Bog taj blagosloveni Bog koji želi da nas blagoslovi. I tek kada izdržimo ove stvari, Bog će se kretati u našim životinjima u čemu je i najbolji. Ono što voli da radi je da zlo pretvori u dobro. Ono što je loše u blagoslov. Ono što predstavlja teškoću u nešto što će biti katalizator za promenu u našem životu. Pa ćemo mu biti korisniji da možemo postići ono za što nas je postavio na ovaj svet. A brak je neophodan deo njegov. Tako on iznova i iznova kaže u ovom pismu. U osnovi kaže izdrži, istraj. Zašto? Jer istrajnost je u osnovi poziv Bogu da bude na delu. Bog donosi promene. A kada smo tako kratkovidi, kada smo tako ukočeni, ukočenog vrata, tvrdog srca da pomislimo, znate šta, Bog nije u stanju da donese promenu, nije u stanju da preokrene. Pa gde je onda Bog koji čini čuda u koga navodno verujemo? Zato dajmo Bogu priliku da u našim brakovima deluje. Nemojte samo pomisliti, ovo nije ono što želim, ovo ne ide onako kako sam razmišljao i zato nema više. Istrajte, stvorite situaciju, napravite brak posudom koja će Bog dati da deluje. Pretvorit će ono razočaravajuće u ono što je ugodno. Sve stvari su moguće s Bogom, s verom. Bog će izlečiti svaki brak, pa ovdje ćemo završiti do sledeće nedelje. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.